Angela se samo nasmijala, srećna što je dobila ono što je tražila. Razgovor Anđele Đuričić i Zvezdana Slavnića koji je procure u javnost šokirao je gledalce Zadruge, jer su se svi najprije pitali šta to ona od njega zatražuje, a onda je njegova izjava da bi mogla da počne da se prostituiše sve dodatno iznenadila. Anđela i Zvezdan u jednom trenutku sedeli su na garnituri u dnevnom boravku Bele kuće kada je Đuričićeva od svog dečka nešto zatražila, a on joj je kazao da to mora da plati. Da ja pođem po vodu, hajde daj, kazala je Anđela i uhvatila se za nos. Šta daj, pravio se zbunjen Zvezdan, a kada mu je Đuričićeva signalima objasnila šta želi, on je šokirao. To malo mora da se plati, rekao je Zvezdan svojoj devojci koja je potvrdila da će mu se odužiti. Potom je Zvezdan počeo da komunicira sa njom po svom starom običaju i pripretio joj. Šta gledaš, sad kad te šutnem, zamahnuo je u šali Slavnić, a Anđela je nastavila dobacivajući mu do znanja da će mu se za sve revanširati u krevetu. Samo je pitanje gde biraš, ja najviše volim u. Ostalo je misteriozna, a Zvezdan je pogađao. U vrtke, u krevetu, kazao je Zvezdan, a onda ju je posavjetovao. Moraš da se prostituišeš malo, bez ustezanja je izneo predlog svoje devojci Slavnić. Anđela se samo nasmijala, srećna što je dobila ono što je tražila.